Pa ja sam pregledao malo listu svih učesnika. Vidio sam da ima dosta predstavnika diplomatskog kora, ambasada, banaka, biznisa. Dosta su ljudi prisutni iz ministarstava, evo upravo sada priča gospodin Nenad Popović. I da vrlo mali broj lokalnih samouprava jeste prisutan, što je, ne znam, malo možda i čudno. Ali sa druge strane, ovakvi forum i ovakva mesta jesu dobra mesta za uspostavljanje kontakata, za to da vidite neke ljude sa kojima se niste skoro videli, da čujete nešto novo, da čujete šta namerava država i da eventualno u narednom periodu učestvujete u tom. Tako da smo iskoristili priliku da u tom smislu prisustvujemo danas na forumu u Beogradu.